Ok, everybody, došlo je vreme za Manila Major Predictions, još 2 dana i 5 sati, dok se ne zatvori ovaj period za prediktovanje. Znači, kao što znate iz prethodnih kompendijuma i battle passova, postoji ova ovde opcija sa predviđanjem heroja, timova, igrača i uopšte turnira, kako će da se odvijaju stvari. E sad, prva kategorija sa herojima i moram da kažem pre nego što počnemo da stavljam predikšene, da sam pregledao malo na Dota buffu, na Dota redditu, par klipova Merlinijevih i ne znam od kog još sam gledao. I onako, otprilike znam šta bi trebalo ovde da se prediktuje, ali opet ću da se vodim i nekim svojim osjećajem. Takođe imam ovde i što sam radio jedno kao istraživanje od prošlog ovog majora, Shanghai majora, tako da ću da upoređujem i s tim, da vidim koliko sam bio blizu za neke stvari, a koliko sam za neke bio u pravu. Ne znam koliko sam osvojio, oko 4000 poena iz mog predikšena prošlog, skoro isto kao i Merlini što je prediktovao, možda čak i više od njega. I krenut ćemo ovde sa most picked herojem. Znači, sada je malo drugačija situacija. Za Shanghai Major su dosta se kontestovali oko Invokera i Odia, jer su oni baš bili popularni i ja sam bio stavio Odia u zadnjem trenutku, iako sam hteo da stavim Invokera i pogrešio sam na kraju, ipak Invoker bio najpikovaniji heroj sa 37 mečeva. E sad, ovde sam vidio da ljudi dosta pričaju o tome da će sad supporti da budu ovde najpikovaniji, i to support u vidu Lyona. Ako je gledajući onaj epicentar, Lion je bio najpikovaniji heroj tamo, tako da verovatno će i ovde Liona da najviše pikuje. Ja sam na Shanghai Majoru teo da stavim i Dazzle ovde, ali Dazzle nije bio ni blizu, tako da opet onaj osjećaj što sam imao za Invokera bi bio ispravan, ali ne znam, nekom je Odi bio veći favorit tada. Ali sad kažu da će Lion ovde da bude najpikovaniji heroj, jer ga ne banuju mnogo, svako hoće da ga ima u timu, dobar support, znači sve ima, reliable stun, jak burst ulti, dobar je u lane-u, znači stvarno ne vidim ko bi još drugi mogao, evo baš da pogledamo, sigurno neće da bude Abaddon, sigurno neće da bude Omni, Nightstalker, neće ni Enchantress, ni Enigma, Invokera će opet dosta da pikuju, ali on će da bude i banovan dosta, dok ovaj Lion može da se provuče. Sigurno neće ni Shadow Shaman da bude, ni Kotal, ni Apparition. Znači, dosta realne šanse imamo za Liona. Plus, što sam rekao već da sam istražio. Tako da, evo ga, Lion možda nam donese 400 poena, možda i ne. Sad idemo na Most Banned Hero. Prošli put je ovde bio Earth Spirit, ali sad ne verujem da će toliko da bude on ovde banovan, zbog toga što ima mnogo više drugih heroja, i to u vidu Beastmastera i Dooma, koji su tu kandidati i koji pružaju mnogo više od njega, i mnogo je teže izboriti se sa Beastmasterom i Doomom u odnosu na Earth Spirita. Ali opet verujem da će ljudi više želiti Beastmastera u timu, tako da ga neće mnogo banovati, dok će uglavnom uvek banovati Dooma. Ja mislim da će Doom da bude najbanovaniji heroj. Bili smo u pravu prošli put sa Earth Spiritom, isto iz ovih predikšena što sam gledao, ljudi su baš pričali da će Earth Spirit da bude dosta banovan, kao što sad pričaju za Beastmastera, ali opet mislim da će Doom da bude najviše banovan ovde, tako da ću da stavim Dooma. E sad, heroj sa najvećim win rateom od 5 gameova odigranih minimum. Znači, mora minimum da odigra 5. Prošli put sam stavio Tiny ovde, jer sam mislio da će Tiny tu da bude onako bar pikovan 4-5 puta, to jest više od 5 puta, i da će da bude ono, da će da sabije te gameove gde bude pikovan. Međutim, šta se tu desilo? Tu se desilo je da je do izražaja došao Slark. Znači, Slark kad god je bio pikovan, skoro uvek je pobedio svaki meč. Tako da ću i ovde da idem sa Slarkom, jer stvarno ne vidim sad nekog drugog heroja koji ovde može da kontestuje taj najveći win rate, a da bude najmanje puta izabran. Ko bi drugi tu znači mogao da padne? Možda Ursa, ali Ursa dosta situational heroj koji ne verujem da će da bude mnogo pikovan, ne verujem da će čak ni 5 puta da ga izabere neko.
Možda tu bude osim Slarka Broodmother, mada teško. Znači ovde morate da gledate da bude ne mnogo puta pikovan, znači da bude više od 5 puta pikovan, to je jedino bitno. I da ima pobede kada bude pikovan tu. A tu samo znači eto spada Slark, tajni što sam ja prošli put mislio, ali s obzirom na to da ga je Slark pobedio, opet ću ja ovde da stavim Slarka. I heroj sa najjačim kill prosečnim je takođe bio Slark prošli put. Iako sam ja tu stavio da bude Juggernaut, Juggernaut nije bio mnogo pikovan i nije imao baš dobar taj highest kill u proseku, ali je Slark imao. Međutim, ovde sad vrlo lako može neki drugi heroj da bude sa najvećim kill u proseku, sa najviše ubistva u proseku, a to bi moglo da bude možda X, jer X će vjerovatno da pikaju dosta i neki timovi znaju da ga dobro kontestuju, to jest da izvuču najbolje iz njega. Takođe može da bude tu i Lycan, ja mislim. Da vidimo gde beše Lycan. Evo ga. Znači, bar da ga izaberu 5 puta i da pobedi tih 5 gejmova i da ima baš ono dosta killova. Čudna situacija, ali ne znam, opet nekako ovde mi je logično da će Slark da bude. Neće da bude Shadowfin, neće ni Ricky da bude, neće ni Phantom Assassin sigurno, Anti-Mage na prošlom Shanghai Majoru nije bio ni pikovan, nije bio pikovan ni na Epicenter mnogo. Eto što jeste, ništa nije posebno se istako. Možda Queen of Pain, Invoker, Storm Spirit, Slardar, Lifestealer možda. Njega će dosta, ja mislim, da biraju. Možda i Lifestealer bude sad kad malo bolje pogledam najpikovaniji heroj. Highest kill u proseku. Mada ovo nije baš neki ubica koji ubija, koji je onako najviše killova da ima, on je tu uglavnom uvek u fajtu da nanosi damage i ostalo. Možda će da ima najviše asistencije, ali opet tu dolaze posle sad za asistencije ovi drugi heroji u vidu Spectre i Zeus sa ovaj globalni presence. Ići ćemo opet ovde sa Slarkom i za najviše killova, znači da bude kao i na ovaj Shanghai Major ova dva predictiona. Jer prošli put sam ovo zanemario, predvideo sam Slarka, a sad neću, stavit ću ga tu. E sad, heroj sa najviše asistencija u proseku, ovde sam prošli put stavio Vengeful Spirit, jer sam mislio da će dosta da je biraju, da će bude u svakom gejmu i da učestvuje, ali ipak je to na kraju ispostavilo se bila Spectre, koja verujem da će i sad da bude, jer to je jedino logično. Zbog njenog globalnog ultija koji u svakom fajtu će da dobija asistenciju, bez obzira da li ubija nekog ili ne. E sad, heroj sa najmanje smrti u proseku takođe je bio Slark ovde, što i jeste logično i opet ćemo da idemo sa tim predictionom. Neću preterano da objašnjavam zbog čega, ali i sami znate. E sad, heroj sa najviše last hitova u proseku. E sad, šta je ovde bitno? Ova sva četiri polja prošli put su bila ispunjena jednim herojem pod imenu Sven. Znači, Sven je imao najviše last hit u proseku, najveći gold po minuti u proseku, najviše ovih last hitova i jedino mislim da, čekaj, vidimo što je ovo zadnje, najviše ubistvo u gejmu. Aha, to je novo. Hero with most kills in game. Ovo nije bilo prošli put, evo baš sad gledam. Znači ovde je bilo higher last hit, highest gold po minuti. Most last hit. Ili nije, nešto sam ja ovde vam pogrešno napisao, ali opet
ovdje je veliki kandidat da Sven bude heroj sa najviše last hitova u proseku, jer će on dosta da farmuje. Vjerojatno će dosta da ga biraju, ali tu vrlo lako može i Alchemist, jer Alchemist je sad dosta bolji na neki način i timovi, nekoliko timova ga dosta koristi za sve i svašta. Tako da može tu da se stavi Alchemist ili Sven, ali hoću da kažem da je Sven prošli put to tu izdominirao, apsolutno. I, teška je ovo predikcija sad. Jer on će da farmuje Ancient-e opet, neće tu moći lako da ga zaustave. Heroj sa najviše last hitova u gejmu. Lagano je to bio ovaj Sven. Ja sam tu bio stavljao Ember. Stavljao sam Ember tu, ali Ember nije uopšte bio biran. Znači, ko bi mogao ovdje stvarno da ima najviše last hitova? Ja mislim Alchemist. Ili Lone Druid. Neki game ako se oduži. Ali ipak mislim da Alchemist ovdje... Alchemist, Sven ili Lone Druid, između njih se razmišljam. Ljudi su se opekli sa ovim Svenom na Shanghai Majoru zbog onog Sprouta. Dosta ga counteruje Nature's Prophet, ali gde ga ne bude counterovao Nature's Prophet, teško da će oni moći nešto tu da urade protiv Svena. I dalje on jak. Mada sad se pojavljuje tu i Tiny sa Echo Saber. Tiny je dosta mogu da buffuju i sa Io i... I recimo u timu sa Alchemistom, da mu Alchemist da Scepter i onda Tiny da se otrne kontroli. Ovdje sad gdje sam stavio Slarka, možda opet treba da si vratim Tiny-e kao što sam prediktovao na prošlom, jer imamo ove nove iteme i malo je drugačija meta nego na Shanghai Majoru. Ali heroj sa najviše last hitova u proseku bi trebalo da bude Sven. Stavit ćemo ovdje Sven. Sigurno će da ga izaberu bar u 5 gamea, jer to je dosta jak carry. Koji može da counteruje sve i svašta. BKB, Blink, Satanic, Daedalus, Echo Saber. E sad, heroj sa najvećim gold po minuti u proseku, ovdje mora da bude Alchemist, jer verujem da će neki od timova da ga bira i pogotovo onaj Wing Gaming, mislim da će ovdje Alchemist da bude po gold po minuti. I imamo ovdje heroj sa najviše ubistva u gejmu. Prošli put je to bio, ja mislim, Odi. Da, Odi je imao najviše ubistva u gejmu, a sada bi to moglo da bude... Ne znam, ovdje sad malo dosta teška predikcija ide. Evo ga je Zevs, Bata Zevs. Uika Zevs. Znači tu treba neki AOE koji će onako dosta da ih ubija. Možda i Ursa čak. Mada oni će da zovu GG ako se tako stvari otrgnu kontroli. Tako da neće to mnogo da bude velika razlika. Mirana... Nije, Task nije, možda Tiny. Ajde ovdje ćemo Tiny da stavimo. Imam neki osjećaj da će Tiny da bude ovdje dosta popularan na ovom turniru, ne znam što. I samo se nadam da neću da pogrešim ovo sa Slarkom, da će tu da dođe Tiny. Ali, kapiram da će da ga biraju i heroje sa najviše last hitova u gejmu. Najviše last hitova. To je bio Sven prošli put jer je farmovao Ancient-e, one stekove i ostalo. I ići ćemo opet sa Svenom ovdje. I to bi bilo to što se tiče predikcije heroja. Sljedeći imamo predikcije timova, playera i turnira. I to bi mogao da ostavim za sljedeći klip da ne bude ovo previše dugo. I vidimo se u narednom klipu. Pozdrav!